Ilijević i Saravakos. Da vidimo sada. Lopta prema Vazeki, ali ovaj to nije očekivao. Jugović. Pogrešio je sada Mavridis, lopta za Mihajlovića. Mihajlović traži Pančeva na drugoj strani. Evo Pančeva, bravo Darko Pančev! Kakav volej udarac, ali Vancik je bio na mestu. Pogledajte još jedan put. Udarac iz prve i dobro se izdužio Jozef Vancik. Tek 70. minut, da vidimo šta će uraditi Ivić, oteo je loptu Apostolakisu. Ivić za Mihajlovića, ali sam je tamo Darko Pančev, 1-0 za Crvenu zvezdu! Darko, Darko, Darko! Zlatna kopačka Evrope pozlatila je sada i olimpijski stadion u Atini. Pogledajte još jedan put! Kako malo treba velemajstoru Darku Pančevu i sada se osvetio Darko Pančev za sve provokacije koje su ga snašle ovde. Pogledajte još jedan put, antologijski pogodak, centar šut Mihajlovića i Darko Pančev volej udarcem dovodi Crvenu zvezdu u vodstvo od 1-0. Iz pozadine Jugović. Jugović, Pančev, Jugović pokušaj dupog pasa, Pančev, 2-0 za Crvenu zvezdu, ovo nije viđeno, na olimpijskom stadionu u Atini sigurno ne, kakav potez velemajstora Darka Pančeva, pogledajte taj gol, sve televizije sveta će ovo prikazivati, i sada možemo reći, svetski evropski šampion na putu ka novom finalu prvenstva Evrope. Nema svet takvog srca kakav je Darko Pančev. Jozef Vancik je bio nemoćan, fenomenalan gol centarfora i najboljeg golgetera evropskog fudbala.